Eto, ovo mi je Stelica, evo gde je spavka. Pogledaj šta ima unutra, sve šou živi. Ko je to? Kravica. Evo sad se okreće, da vidite. Mislim da je i kamera smešna. Treba da zakačem slike ovde. Evo nam ga klazet. Igor, evo ga onaj kompjuter. Čuvam ga. Garderoba Marina, mislim moja. Tamo skat, čekaj da upalim svetlo. Tamo skatala i ne znam, lom, šou živi. Nemoj da pokazujete ovo ljudima, molim vas. Stelina garderobica, jao, to je slatka, vidite. Jel da? Dobro. Okej, ćao Stela. Samo što smo došli. Pogledaj, sunce se izađe ponovo, za malo nas kiša uhvati. Bože, svašta. Ko je to? Vidi ona stara slika. Igore, a ko je ovo? Gledaj. Mija i Maki i Sem. Ovo ja. I skat. Korpa. Za veš, korpa za Stelin veš. Ok, krevet. Čekaj da se okrenem s ove strane. Evo mi ga dete na krevetu. Ćao, Stela! Nije interesantan balon više. Ćao, mat! Okej. Okej. Ćao, čao, kaži čao Stela, čao, čao.